Gledajte, dan uživo oktobar je po zvaničnim podacima bio najsmrtonosniji mesec od početka epidemije sa ukupno 1721 umrlom osobom. Stanje u COVID bolnicama i ambulantama je najteže od početka epidemije, upozorili su iz grupe Vakciniši se, koje okuplja organizacije civilnog društva, medicinska i medijska udruženja. Više ćemo čuti od naše Marije Komazec. Marija, čuli smo koliko ljudi u oktobru preminulo od posledica koronavirusa, koliko je njih do sada vakcinisano. Ivana, prema posljednjim informacijama koje je danas iznala predsjednica vlade Ana Brnabić, oko 56% građana je vakcinisano barem jednom dozom, odnosno prešli smo broj od 3 miliona vakcinisanih građana, dakle barem tom jednom dozom. Posljednje informacije su i da je preko 300.000 građana primilo treću booster dozu, ali kako kažu i stručnjaci i predstavnici tog političkog dela kriznog štaba, to i dalje nije dovoljno da bi se stekao kolektivni imunitet. Iz inicijative Vakciniši se više puta su apelovali, slali saopštenja kako poruke koje stižu do javnosti treba da budu jasnije, kako bi se građani privolili u što većem broju da se vakcinišu, ali više od toga, o tome reći će nam Dragoslava Barazut iz građanskih inicijativa. Dobro večer, hvala vam što govorite za emisiju Dan uživo. Evo, čuli smo, oko 56% građana je vakcinisano barem jednom dozom. Šta o tim brojevima mislite? I ja sam sada se informisala o vama da je brojka 56%, to je ohrabrujuća brojka, imajući u vidu da smo samo pre dve nedelje bili na nešto iznad 40% vakcinisanih u Srbiji. Dakle, mi stalno govorimo i apelujemo da se ljudi vakcinišu, ali nekako mi se čini da je izuzetno bitno u ovoj situaciji apelovati na to da ljudi generalno pobrinu o svom, da se generalno pobrinu o svom zdravlju i da nekako moramo da imamo u vidu da je nedostupnost zdravstvene zaštite možda najveći problem i kada govorimo o vakcinaciji. Dakle, veliki broj ljudi ni nema i nema boravište i nema takođe odnosno uslove ne ispunjava za vakcinaciju. A pored tog dela pravno-administrativnog takođe nekako je važno skrenuti i priču sa vakcinacije. Dakle, šta ta vakcinacija znači? Dakle, ona samo znači da je naš organizam jača i da je otporniji na virus i na, dakle, sa lakšim posledicama prolazi kroz samu bolest. I zato je od izuzetne važnosti da se što veći broj ljudi vakciniše, jer u onom slučaju kada ne dođe do toga, dakle, kada se virus širi, kada postoji velika koncentracija, dakle, različite, on, dakle, mutira i onda smo i mi koji smo vakcinisani, nažalost, takođe ugroženiji, odnosno manje smo otporni i vakcine manje doprinose našoj zdravstvenoj, znači, zaštiti, odnosno manje smo otporni na virus. Tako da, osim toga, ono što je tu takođe bitno, 56% je ukupno, dakle, to znači da smo primili po jednu vakcinu, što takođe nije dovoljno. Pre nego što nastavimo sa tim koje su vaše poruke, apeli koje upućujete saopštenjima, recite nam ko stoji iza te inicijative i ko sve potpisuje te apele. Imate i lekare, pretpostavljam, u vašoj grupi. Tako je, lista Vakciniši se ili inicijativa Vakciniši se nastala je, dakle, sa idejom da se stručni deo civilnog društva, aktivisti, dakle, ljudi koji sa različitim deprivilegovanim grupama stanovništva u našoj državi, dakle, medijska udruženja sa lokalom, različiti radiostanice, portali, dakle, tamo gde je najpotrebnije da se čuje glas, jeste na lokalu, smo se udružili, nas ima 163, dakle, to su različita, dakle, udruženja građana, medijska udruženja i medicinska stručna udruženja, i mi zajedničkim snagama pokušavamo koliko svako, dakle, nas može u svom domenu da sačuvamo što više ljudskih života. Između ostalog ste napomenuli da je bitno da poruke koje se upućuju građanima budu jasnije. Na koji način?
Dakle, ono što, dakle, snaga jednog društva ne može da počiva na leđima građana i građanki, dakle, u onom smislu kada govorimo o zaštiti. Dakle, ona mora da dođe od onih ljudi koji jesu odgovorni, odnosno odgovorne da tu zaštitu obezbede. Dakle, mnogo je teško očekivati od, recimo, medicinskih radnika i radnica da oni danas vrše tu prosvetiteljsku ulogu, da idu od stanice do stanice, od medija do medija i da apeluju da se ljudi vakcinišu i da prosto iznose činjenice istine. Dakle, mi trebamo da se oslonimo na one ljude koji, čiji je to posao. Dakle, i ovom prilikom mi apelujemo na ljude dakle, koji imaju tu odgovornost i kojima je to, da kažem, radno zaduženje, da budu hrabriji. Dakle, da meni se čini da nedostaje lične hrabrosti, a pogotovo sada u ovoj situaciji kada jeli su najavljeni izbori, da se nekako na pravi način i nedvosmisleno jasno pošalje poruka da je vakcina jedina zaštita koju mi trenutno imamo kao čovečanstvo, dakle ne kao na svetskom nivou, ne govorim sada samo u Srbiji. Kako se boriti sa tim jakim kampanjama protiv vakcinacije i generalno protiv virusa, neki čak misle da ne postoji? Dakle, dobar način za to jeste dobra argumentacija, proverene činjenice, ne manipulisanje sa podacima i statistikom. Dakle, videli smo u nekim izveštajima da i podaci koje mi vidimo kao relevantni, koje su zvanični nacionalni podaci, ne odgovaraju čak u tolikoj meri da nekada su, da je realna statistika i da su realni podaci tri puta veći od one koje mi imamo, dakle, kao zvaničnu statistiku. U tom smislu, opet ponavljam, dakle, odlučno reagovanje državnih institucija na svako antivaksersko, dakle, ponašanje i kršenje donetih mera, preporuka koje jesu ili nisu obavezujuće, jeste jedini način da se mi odbranimo. Dakle, ne možemo očekivati da se sami građani i građanke obračunavaju sa različitim pokretima. Dakle, to jasno i glasno moraju da urede ljudi koji su ovde i koji su plaćeni na kraju krajeva im je u radnom opisu da nas štite i da zaštite ne samo našu zdravstvenu pismenost, nego i naše dostojanstvo i ostala sva prava kojima nama kao građanima i građankima ove države pripadaju. Mislite da su ove poslednje mere koje su donete, kao govorimo o COVID propusnicama, možda doprinele da se malo veći broj vakciniše? Znate kako, mere su uvek dobre, ali opet ne postoji ta jasna volja i lična hrabrost da se mere, dakle, sprovedu do kraja, da se implementiraju. Mi inače imamo tu nezgodaciju da mnogo propisa, da ne kažem i zakona i svega ostaloga koje, jeli, što čini jednu legislativu, jedan legislativni sistem države je doneto, pa čak Srbija ima, mogu da kažem, jako dobre zakone. Međutim, ono što je naš veliki problem jeste odsustvo implementacije zakona i odsustvo odgovornosti ljudi koji su na pozicijama da te pravilnike, zakone, mere sprovode. Dakle, njihovo neprepoznavanje i njihova jedna neozbiljnost i prosto neprepoznavanje problema s kojim ćemo mi morati da se suočimo baš zbog ovoga što propuštamo, da ono što smo mi propisali, da ono čega stoji dakle, i Ustav i ostali zakoni se ne poštuje. Dakle, prosto mislim da jaka politička volja i lična hrabrost u sprovođenju mera. Hvala vam što ste govorili za televiziju N1. Hvala vama. Dakle, kao što smo čuli, primetno je da se u posljednjih nedelju dana i nekoliko nedelja možda povećava interesovanje građana za vakcinaciju tom prvom dozom, ali kažu i lekari i članovi kriznog štaba, kako medicinski, kako politički deo, da to i dalje nije dovoljno da bi se stekao kolektivni imunitet. Ivana? Hvala ti mnogo, bila ova Marija Komazec, reporterka Dana uživo.